inače poštovani prijatelji i gledalci televizije KCN Copernicus, magde bili ove večeri, uživajte naravno uz vašu omiljenu emisiju Sklopka širom sveta gdje nas gleda cijela planeta putem kabla i interneta i satelita naravno. Drugi serijal emisije Sklopka, gost za gostom i temu stiže. Uvek aktuelni ljudi, političari sveta, ljudi sveta psihologije, medicine, sociologije i tako dalje. Večeras sa nama veoma zanimljiva ličnost, pomalo kontroverzan, tako se da pitate da li kolege u Skupštini u parlamentu, a naravno i vi sami, dragi gledalci. Večeras je tema zbog proteklih dana, halabuka i frka i buka oko izbora na opštini Voždovac i u celoj Šumadiji, kakva je situacija u temi večerašnje Sklopke, voždovačko-šumadijski ča-ča-ča. Šta ono znači ča-ča-ča? Vidjet ćete za par sekundi. Moj dragi gost večeras, pozdravimo ga, lider Nove Srbije, gospodin Velimir Ilić. Dobro večer i dobro mi došli. Poštovani, dobro mi došli. Bolje. Vi ste raspoloženi, gospodine? Baš. Znam da moje kolege prezaju od vas iz ne znam kojih razloga, ali ja ću biti malo na stojanju ovako, prostite, pošto imate ponekad malo nezgodni pokrete i ovaj nezgodan rečnik, ali u svakom slučaju nismo se ništa dogovarali. Sama emisija, čiji sam ja autor Sklopka, i tema i pitanje mogu biti malo neprijatni, malo nezgodni i tako dalje, da ne zvuče provokativno, ali ja bih vas zamolio u toku 60-70 minuta koliko će trajati naša priča večeras o temi voždovačko-šumadijski ča-ča-ča, da dajete iskreno i tačne odgovore. Dobro mi došli, gospodin Ilić, izvolite. Ivani ponudili da budu nosioci posla u zemlji Srbiji. Ima crno tržište duvana koje ima vrednost 1.500.000.000 maraka. Vada Strahnjević. Saslušajte samo. Vada Strahnjević. Ja se ovdje moram da pečem. Što oni profesionalno ne nosi? Ne! To, počne fabrika duvana, kako veze ima? Sram te, bre, bilo. Ti mene zajebavaš, mi ovdje, bre, federu jedan. Poštovani gledalci, videli ste ko je naš gost večeras u Sklopki. Ja ću zamoliti kolege u režiji za jedan džingl iz Sklopka, pa idemo na večerašnju temu. Voždovačko, šumadijski, ča-ča-ča. Grešim zato što sam se malo uplašio od gospodina Ilića. Znate, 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 zbog čega. Ostanite u Skopeniku. Evo nas, gospodin Iliću, da vam se sviđa ova tema večeras, voždovačko-šumadijski ča-ča-ča? Pa mene se sviđa, sve što pitate za mene je interesantno, naravno da bit ćete odgovor koji sam u mogućnosti da dam. Samo da bi nešto drugo, mislim, ali odgovor u svakom slučaju bi želeo, bio bi poželjen. Ovako, znači šumadijski, voždovačko-šumadijski ča-ča-ča, proteklih dana, Voždovac, izbori, trka, frka, svi navalili i Jagodinci, i Novosađanke, Pazarci, Čačani, Kragujevčani. Jedan Kragujevčanin pobjed. Što vi mislite uopšte? I čemu takva labuka, baš zbog opštine Voždovac? Pa znate kako vladajuća koalicija je govorila da je Voždovac merilo neko za Srbiju, da će oni ubedljivo pobediti. To je dokaz da ih Srbija hoće da rade prave stvari, da je sve u redu, što se nije pokazalo. Pokazalo se obrnuto. I toliko se pričalo o Voždovcu, toliko je bilo emisije o Voždovcu, toliko političara, toliko skupova, toliko poslova, mašina, sve se to radilo u one dve, tri nedelje pred izbore. Naravno, kad su došli rezultati uveče, začutalo se. Tako da prosto svi su ugasili, pustili neke filmove, tako da prosječan građanin nije ništa mogao da sazna šta se dogodi to na Voždovcu koji je bio toliko značajan. I jednostavno, išao je kajlom samo da su maltene svi prošli neke niske cifre, oni koji su pobedili, to je u suštini bio znak da nije baš po volji vladajuće koalicije i odjednom je tema Voždovca skinuta sa dnevnog reda i počelo se govoriti kako to nije ništa
toliko ni bilo važno, da su to jedni obični izbori, kao i svi drugi lokalni, i da ništa to posebno ne govori. Onda su doveli ljude iz CESID-a koji su objasnili da eto, to je toliko i nebitno razgovarati i gubiti vreme na Voždovac i tako dalje. Vi ste prosto što vas prekidam, vi ste bili do skoro, naravno, sa današnjom vladajućom koalicijom, bili ste i ministar za kapitalne investicije, radili ste i gradili puteve širom Srbije, Šumadije najviše. Pitaću vas zašto niste, pošto ste danas imali problema da prođete i pređete Beogradsku gazelu, zašto niste prvo u prestonici radili gazelu koja treba da se radi i tako dalje, a dok ste bili u ministarstvu za kapitalne investicije morali da sarađujete naravno sa vladajućom današnjom koalicijom, imali ste dosta i naravno dotira i dogovora i pregovora sa njima i saradnje. Da li ste vi sada na neki način takođe iznenađeni, pobedu je odnela ubedljivo Srpska napredna stranka, Toma Nikolić, Aca Vučić, Jorgovanka i ostali, naravno njihovi članovi, da li su oni dobro napravili tu izbornu kampanju, predizbornu kampanju, ovi iz LDP-a kažu i ostali da nisu uradili na način kako treba da priđu ljudima i piračkom telu na opštini Voždovac. Da li ste vi sada čestitali opšte Tomi Nikoliću na pobedi i čuo sam da je gospodin Đilas čestitao, on je predstavnik naravno Demokratske stranke, član Demokratske stranke i gradonačelnik Beograda, on je među prvima čestitao Tomi Nikoliću pobedu na Voždovcu. Da li imate nešto protiv što je vaš Šumadinac pobedio ili... Ne, tamo posla. Pa očekivalo se da će da pobede naprednjaci i da će sa narodnjacima napraviti vladajuću koaliciju. I to se očekuje u Srbiji da se uradi. Sad, koji će odnos snaga, gde biti, kako, vidjet ćemo. To zavisi od kampanje i od sredine do sredine, ali to je, ja mislim, u ovom momentu i budućnost Srbije, da jednostavno taj jedan ozbiljni lobi stranke koje su izuzetno ozbiljno shvatile vršenje vlasti i koje imaju puno iskustva da napravi jednu dobru koaliciju koja će za Srbiju značiti mnogo. Naravno, radilo se, ja sam bio u dve vlade ministar, a pre toga sam 8 godina bio gradonačelnik Čačka. I uvijek sam ostavljao najbolje rezultate i kao gradonačelnik vrhunske rezultate, a i kao ministar u svim anketama najbolje rezultate. Što nije urađen most na Rači, završen, što nije urađena gazela, što nije urađen Pančevački most. Ja sam to radio do određenog nivoa, jer treba da završiti obilaznicu oko Beograda, da bi se, naravno, pristupi saobraćajnici mosta Gazela napravili, to je ovaj deo Savske ulice, to je grad Beograd treba da završi. Na ovu stranu, Sremsku, međutim, redko prolazite, pa zato... Nije, urađeno je to sve za... Ima Kibarska magistrala koju ste radili tamo, Liga prema Rudniku i Čačku, morate da prođete do... Da, ali shvatite jednu stvar. Ja sam izuzetno radio po celoj Srbiji. Naprimer, urađen je Zlatibor, put rekonstruisan do Crne Gore, do Makedonije, kompletno sve rekonstruisan do Subotice. Najviše se radilo u Vojvodini, do Hrvatske granice. Subotice se još radi u... A ne, ovo je druga traka. A mi smo uradili infrastrukturu. Naprimer, ova traka je druga koja je jeftina. Ali, naprimer, Temerinska petlja je malo ne skuplja nego cela traka. Temerinska petlja je 55 miliona evra. Naprimer, Novosadska petlja, izuzetno skupa, Batajnička petlja koja je projektovana, radi se i ona je preko 55 miliona. Most Beška, ova druga strana, 56 miliona evra. Znači, potrebno je uraditi tu infrastrukturu, a ne ono što Kalanovićka misli, samo pružiti traku kroz Livadu, to je najjeftinije. Ali mostovi, nadvožnjaci, petlje, to je izuzetno skupo. Ste vi bili ministar za kapitalne investicije, kada ste radili Ibarsku magistralu i ostalo, čak kažu mnogi da ste vašim podanicima, vašim simpatizerima, članovima asfaltirali puteve do obližnjih njiva i tako dalje u Šumadiji. Sad to može da bude spekulacije i ostalo, a može da bude istina. Ali samo da vas pitam, za vreme vašeg mandata ministra za kapitalne investicije, rekli ste malo čas da su ovi sada neki koji su radili te puteve, potrošili novac za
predizbornu kampanju, a dok ste vi gradili puteve, da li ste vi možda odvajali nešto sa strane za naše neke pute? Ne, znate zašto? Kažu da ste bogat čovjek. Ja ne bih želeo sada da ne završim ovo što sam počeo da izlažem. Tačno je da sam ja radio po Šumadiju, tačno je da sam radio Kopalnički kraj, Goliju, Zlatibor. Naprimjer, napraviti ono na Zlatiboru, to je najveća bila investicija u mom mandatu, put na Crnoj Gori, onaj nadvožnjak pre Sabrdana, koji je to početro obilaznica oko Užica, urađena Banatska magistrala, most Čenta, most na Tisi, znači urađen deo prema Kikindi, urađen kompletno Beograd Vršac do rumunske granice. Razmišljali ste i odrastu i o Kikindi? Sve je završeno za vreme mog mandata. Sićevačka klisura, to nije u Šumadiji, ali je kompletno rekonstruisana. Svi tuneli i da ne nabrajam više. Ogromni projekti. Šabac-Loznica, kompletno završeno. Podrinje, kompletno završeno. Užički kraj, kompletno završeno. Nova Varoš, Prijepolje. Prema tome, Novi Pazar, obilaznica oko Pazara, toliko su lagalo u Pazar, Tutin, Pešterska visoravan, Sjenica, to je sve urađeno. 4000 km. E sad samo zlonamerni mogu kaži ili će radi u Šumadiji, nije tačno. Najmanje sam radi u Šumadiji. Najmanje sam radi. Ste napravili fabriku cigareta ili teči obuć? Pa slušajte, cigareta nisam napravio jer je zakon se promenio. Imate u planu? Dozvolu? Ne. Na to nas više ne interesuje, mi smo to odbacili kao grad, jer je to dodeljeno, Dinkić je urgirao preko Japan Tabaka da se to dodeli Senti, to je bio neki njegov deal sa njima. I ste bogat čovjek? Slušajte, ja sam iz jedne bogate kuće, moj deda je bio najbogatiji, moj deda je radio puteve pre rata. Puteve u Čačanskom kraju, put Čačak Kraljevo, put Čačak Kragujevac je radio moj deda pre drugog svjetskog rata. Odkud jedan Novovaroš, Pa slušaj, tamo moj otac je... Ljubav prema Čačku ima i da deluje Čačku. Što niste malo mislili na Novu Varošu? Pa slušajte, kako ne? Nova Varoš je dobila najviše, pa opreko Zlatibora. Tamo sela, Štitkovo, Trudovo, Božetić i sve to dobila. I Kokin Brod. Novi put i Kokin Brod, Jasenovo, Kokin Brod. Ste sredili ono stanje koji je... Mirkovci, sve kompletno završeno. Povezano sa Studenicom, sa Raškom oblasti, to je ogromna bila investicija. Tačno je da su moji preci, moj pradeda iz Nove Varoši, a ja, moj otec je rođen u Čačku, ja sam rođen, mi smo godinama tamo jedna najstarijih familija, ali moji su poreklom iz Nove Varoši. I u Novoj Varoši, i u Čačku, i u Užicu, Ivanjici se, Boga mi, odlično degustira jagnjetina, da ne pričam u Preljini okolini, o tako, gospodine Tupedići. Pa znači šta je, imam sad, neko mi zamera tu farmu ovaca i veliki sam proizvodjač jagnjetina mesa, nisam, to radim godinama. Bez obzira što živim u gradu, imam imanje koje sam nasledio od mojih predaka. Ponavljam, moj otac je bio jedan bogat čovek, situiran. Ja sam u politiku došao posle 23 godine privatnog posla, gde sam radio. Radio sam, na primjer, kompletno posle zemljata sa Crnu Goru, od Ulcinja do Hercegovine. Thank you.
Znači oni jednostavno lažu narod. Sa njima je perspektiva Srbije nikakva. Makroekonomsku politiku vodi Dinkić. On je rekao, evo za mjesec dana izlazimo iz krize. Mi tek otprilike ulazimo u krizu. Svaki dan je gore. Milioni ljudi čekaju da se isključi struja. Prema tome napravit ćemo nešto. Drži ga! I drugi put to. I drži ga policija i policija ga pustila ovde. Političari mora da sarađuju bez obzira na neke njihove interne sukobe, probleme, stranačke probleme, ako je u pitanju država Srbija. Druga stvar, što je veoma interesantna, ja znam, dok sam bio u vladi, svi ugovori koji su bili problematični, sećam se prodaje mnogih firmi na polju, mnogih tendera, dokumentacije, gde god su odlazili ljudi bez prevodioca, to se nešto muvalo i muljalo. Nisu džaba uvedeni prevodioci, nije džaba prisustvo par ministara i tako dalje, vođenje zapisnika za tih sastanaka, znači zvaničan svaki sastanak mora da ima trag i mora da ima službeno lice kao svedoka tog sastanka. Prema tome, sve ono što se muljalo, muvalo ispod žita na raznoraznim sastancima interno, ja znam mnoge priče i možda ću nekad i pisati o tome. Ja se sećam večere, na primjer, sa Holbrookom, kada smo pokojni Đinđić i ja bili na večeri sa Christopherom Hillom, kad se razgovaralo o Kosovu u Vašingtonu. Bio sam na mnogim sastancima i sa Šederom, i sa kancelarkom Nemačke, i sa Berlusconijem, i sa Ćampijem, predsjednikom Italije, i sa Putinom i Medvedevim, i da ne nabrajam više. Ali, verujte, sreo sam se sa mnogima, od premijera Izraela, mislim, sa svim važnim političarima u svetu u vreme mandata. Ali tu nije imalo neke tajne posebne i zato kažem, mnogo što se razgovaralo, što sad neki i negiraju i pričaju prazne priče, ja sam mnoge stvari znao. Ja znam koliko se ubacivalo novca u ovu Srbiju, koliko je ko primao da bi se odradili neki poslovi za neke moćnike spolja. I to je sve završeno. Ja znam isto kad su nas pozivali, kad ste li rušili Đinđića, pa se pozivali, ja nisam teo do duše u tome da učestvujem, ali neki su političari u tome učestvovali. Znači, sve je imalo svoju pozadinu, veoma jaku političku i zato kažem, drago mi je da na Voždovcu naprednjaci i narodnjaci su dobili većinu. Ponavljam, to će biti i u Srbiji. Narodu je visio dosta jedne prazne, izrezane priče, pobože, ko je za Evropsku uniju, svi smo mi za Evropsku uniju. Ja nisam još nikoga sve u policiji da kaže ja nisam za Evropsku uniju. Shut it.
Amerika, Amerika, zemlja velika, ali metar moga sela, Amerika cela, ali metar moga sela, Amerika Letos su nas hladili, sada će nas grejati. Nezamenljivi Kopernikus klima uređaj. Kopernikus Technology Group. Pogledat ćemo sada prilog, pa bih voleo da prokomentarišete gospodine Vučiću. Šešelj i svoje, da ne kažem ćelije, nije to ćelija, to je zatvorska prostorija, daje vama instrukcije i nalaže vam kako da se ponašate u parlamentu, uopšte kako u stranci, tako i u parlamentu i ono uopšte uputstvo šta ćete govoriti vi i vaše kolege, narodni poslanici, je li to tačno? Da se razumemo, potpuno je tačno da je Vojislav Šešelj uključen u zbivanje i dešavanje unutar Srpske radikalne stranke u svim segmentima. Tu nema nikakve dileme. A sad da baš toliko precizno kao što vi govorite, šta ćemo govoriti i kako ćemo govoriti, ne. Zato što za time nema potrebe. Prvo imamo izuzetno kvalitetne poslanike i to ih imamo, mogli ste da primetite baš posle ovog pokušaja puča, da je potpuno došlo do isticanja ili afirmacije velikog broja mladih, obrazovnih, sposobnih poslanika koji svojim nastupima u Skupštini Republike Srbije pokazuju kako deluje Srpska radikalna stranka i ne treba, pretpostavljam, nikoga u to da ubeđujem. To imate prilike da gledate na svakoj sednici Skupštine Republike Srbije. A što se tiče stranke, onih glavnih stvari vezano za funkcionisanje, Vojislav Šešelj je na prethodnom kongresu izabran za predsednika Srpske radikalne stranke i on u skladu sa svojim statutom, sa našim statutom, vodi Srpsku radikalnu stranku do sledećeg kongresa i nadam se da će i posle tog kongresa opet će biti izabran, ubeđen sam da će Vojislav Šešelj biti ponovo izabran. Dobro. Recite mi nešto, i vi ste, ja mislim, morate priznati, ali ajde, opet politika je takva kakva je, i parlament je takav kakav je u Srbiji. Samo ste promenili, naravno, zdanje, stara skupština, stare Jugoslavije i tako dalje. Dom naroda, kako ga da, zove. Da, dom naroda. Malo ste i vi, radikali, prekrešili malo vaš rečnik. Postoji neki, gospodine Todorović, govor mržnje u parlamentu. Vi ste imali nekada, evo da kažem, izuzetna i pametna gospođa, pravnik po obrazovanju, Vjerica Radeta, Nataša Jovanović i ostale su izricali neke kletve svoje vremena u parlamentu. Ajde da se vratimo ovo na vas. Ajde, ja pa da vidimo i ove ostale. Ajde, recite mi jedan jedini govor u Skupštini Republike Srbije koji je izrekao poslanik Srpske radikalne stranke da je bio govor mržnje. Same te kletve upućene nekome. Evo i drugi iz drugih stranaka se svađaju. Ne ljutim se ja uopšte na vas. Zašto to uopšte? Prvo, kvalifikacija vam je apsolutno loša. Ajde, najblaže da se izraze. Pre svega, pa pazite, Vojislav Šešelj koji je između ostalog zbog toga i optužen u Hagu,
Pa ekspert za govor mržnje je rekao, ako bi se pravila ocena od 1 do 5, da bi njegova ocena za govore Vojislava Šešelja bili neka trojka. Ne tako? Govorimo o Hagu i gospodinu Šešelju. Dobro, molim vas, što se tiče parlamenta, nikada ni jedan poslanik u Srpske radikalne stranke u parlamentu nije govorio govorom mržnje, nikada nije pozivao na versku, nacionalnu ili bilo koju drugu diskriminaciju. A zašto iritirate kolege poslanike kuckanjem, lupkanjem? Čekajte, i tako dalje. To nije govor mržnje, to je naše legitimno. To je nedolično ponašanje na neki način. Vi možete da ga krstite kako god hoćete, ali pazite, ako neko vama ukrade nešto što je vaš, pa dozvolite bar tome koji je oštećen da izrazi... Ali vi ste, gospodine Todoroviću, umni, obrazovani ljudi. Da izrazi svoj protest. Pominjate ovde kletve. Pre svega, i to je zahvaljujući zloupotrebi i manipulaciji od strane pučista Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića, a i žutih i medija pod njihovom kontrolom, potpuno i Nemojte, molim vas, da vam kažem, niko nikoga ne napada bez razlike. Hoćete da dozvolite da ja sad kažem. Vi ste zaboravili jednu stvar. U vreme kada su te kletve izrečene, one su imale jasno i precizno definisan razlog. Ako se sećate, Boris Tadić je tada izručio Radovana Karadžića Haškom tribunalu. I mi smo kletvama hteli da ga prosto oko njega napravimo brisan prostor. Da niko, jednostavno niko ko voli svoju državu, ko voli srpski narod, ne sarađuje sa njima. Zašto izbjegavate i ne želite i vi u ime Srpske radikalne stranke i vaši, naravno, iz vrha stranke, a i sa suprotne strane, iz Srpske napredne stranke, u nikakve TV duele, gostovanje i tako dalje. Ja sam pokušavao da dobijem gospodina Vučića. Iz vrlo jednostavnog razloga. Pre svega... Trebali biste ipak da dođete, pa da... Pre svega... Ja sam pokušao gospodina Vučića da dobijem, ali je zauzet. Postoji jedna stvar koju smo mi tražili, ono što nam pripada, ništa više, da nam vrate mandate. I evo nas ponovo u studiju. Gospodine Vučiću, čuli ste i videli ovaj prilog. Neću ništa da komentarišem, zamolio bih vaš komentar na izjavu. Pa ne, prosto ne znam šta bih rekao. Žao mi je što je fokus gospodina Todorovića i mnogih mojih nekadašnjih prijatelja usmeren pre svega protiv onih koji mogu da pobede Demokratsku stranku, G17 i SPS, a ne protiv onih koji užasno loše vladaju Srbijom. Da biste videli da nije istina ovo što je rekao, ja ne želim težu reč da upotrebim za njega. On, kao i neki koji ponavljaju to, ne zna šta je puč. Znate, mnogo bi mi vremena trebalo da ih naučim šta znači reč puč i kad se sprovodi, kad se izvodi, ko može to da izvede, da to nije uopšte moguće u političkoj stranci, ali šta da radite, to je već stvar elementarnog obrazovanja. Ali ono što je mnogo značajnije, to je kako je neko nešto uzeo. Evo, mene napadaju jednako, možda i više nego Tomislava Nikolića, je li tako? Primetili ste to? Evo, ja nemam nikakav mandat. Niti sam narodni poslanik, ono gde sam zaradio mnogo više nego što je na republičkoj listi bilo poslanika u Beogradu, više od 40.000 glasova, više od Srpske radikalne stranke koja je istog dana dobila na republičkom nivou, sve sam im poklonio. To što sam ja zaradio, ja sam njima poklonio. Šta sam im to uzeo? Apsolutno ništa. Ne napadaju oni nekoga zato što ima nešto njihovo, već zato što se osjećaju ugroženi. Zato što su neki sad tek shvatili koliko je neko vredeo, a koliko je neko malo ili nimalo vredeo. Ja na to ne želim da utičem, samo sam vam na ovom primjeru pokazao koliko to zaista nije istina. A što se tiče samih mandata, pa ne mislite valjda da je Tomislav Nikolić zaslužio manje od četvrtine mandata koje je tadašnja SRS osvojila. Govorimo o legitimitetu, dakle, koje je ključno pitanje. Ja mislim da je zaslužio bar 3/4, da ne kažem 4/5. Ali šta da radite? Prosto ne želim ni da se vraćam u prošlost, ne želim, ne zato što mi je neprijatno, prosto mi je, onako imam čak neku vrstu sete i žalosti što na ovakav način neki ljudi reaguju, ali bez obzira na to mi gledamo u budućnosti, jedino čime ćemo se baviti to je i
ni jednu reč nećemo govoriti ni o Srpskoj radikalnoj stranci, ni o drugim ljudima u opoziciji. Naš fokus, naše interesovanje ide samo ka tome da Srbiji donesemo promene, da građani Srbije vide i osete te promene, da počnu da žive bolje, da vratimo, da donesemo jednu vrstu nove nade, jednu vrstu nove perspektive i da ljudi shvate da je moguće pobediti Demokratsku stranku G17 plus i SPS, ali je za to, da bi se to ostvarilo, potrebno je da nam ljudi pomognu, potrebno je da izlaze na birališta, potrebno je da govore svojim prijateljima, članovima porodica, familije, da je to stvar koja je moguća, koja je realna. Pokazali smo u najvećim opštinama gde nije moguće lako kupiti ljude za jedan paket socijalni, za džak brašna, za džak šećera, kao što to mogu da rade u manjim sredinama, da to ne samo da je moguće, već da je sasvim realno. I tu vrstu nove nade sa žešćom i ozbiljnijom borbom protiv korupcije i kriminala, sa ozbiljnijim socijalnim programom, sa razvojem proizvodnje, sa više investicija iz inostranstva i iz zemlje, mislim da ljudi to čekaju i da zato se okupljaju sve više oko Srpske napredne stranke, smatrajući je za stožer promena, za jedan široki narodni pokret koji treba ljudima da donese mnogo bolje od onoga što su imali do danas. Hvala vam, gospodine Vučiću. Hvala i vama. Meni je žao, nisam gledao tu emisiju, ali nažalost ovako sam reakciju očekivao i suviše besa i suviše gneva, iako moram da kažem da je gospodin Todorović inteligentan čovjek i uveren sam da i ona drugačiji način razume od onoga kako se u javnosti izjašnjava o svemu što se dešavalo. Eto, to je to na neki način, to bratstvo, nejedinstvo. Idemo na reklamu KCN Kopernikus Internet, pa se vraćamo na temu, kao što rekao malo čas, naš dragi gost, gospodin Aleksandar Vučić, potpredsjednik Srpske napredne stranke. Ostanite u sklopku. Postanite deo sveta. Kopernikus kablonski internet. Internet provider iz komšiluka. Bez zauzete telefonske linije. Pristup 24 sata. Kopernikus kablonski internet. Evo nas, ponovo smo u studiju sa našim gostom Aleksandrom Vučićem iz Srpske napredne stranke. Gospodine Vučiću, pošto ste ovako proteklih meseci, evo skoro godinu dana kako je osnovana Srpska napredna stranka, izuzetno napredovali kao naprednjaci i sigurno lider stranke, gospodin Nikolić, i vi i ostali u Srpskoj naprednoj stranci želite što pre izbore? Ili oni redovni? Želimo izbore, dakle, da budem sasvim otvoren. Želimo izbore i kao neku vrstu izazova, ali pre svega želimo izbore zbog toga što mislimo da se Srbija nalazi u lošem i teškom stanju. Dakle, vi svake godine imate inflaciju sve veću, šampioni smo u inflaciji u čitavom regionu, šampioni smo po broju otpuštenih radnika, šampioni smo po procentu pada industrijske proizvodnje u odnosu na industrijsku proizvodnju u istom mjesecu ili godišnjem periodu prošle godine. Dakle, šampioni smo u uništavanju poljoprivrede, šampioni smo u tome koliko nam sela nestane na godišnjem nivou. Pošto smo u svemu tome prvaci, mi bismo želili da promenimo stvari u Srbiji i zato se borimo za nove izbore. Ne zato što mi imamo novac kojim bismo parirali koaliciji Demokratska stranka SPS G17, već zato što mislim da mnogo toga zajedno sa građanima možemo da učinimo menjajući i sebe, menjajući naše navike, ali rekao bih pre svega menjajući društvo u kojem živimo. I ukoliko to ne učinimo, plašim se da za godinu ili dve možemo da stavimo katanac u bravu na našu Srbiju i da kažemo da naša deca neće imati perspektivu, da nikada neće imati jednaku šansu, da nikada neće imati drugačiju i bolju budućnost. I ja mislim da to ljudi vide. Dakle, na tim izborima bila bi to utakmica dve velike političke liste, jedna bi bila liste koje bi predvodila Demokratska stranka, na koju bi vjerovatno išli Čedomir Ivanović i Ivica Dačić. Između njih nema nikakve razlike, što vidite i po ovom sramnom statutu Vojvodine, koji je najveći poraz Srbije posle Kumanovskog sporazuma iz 99. plan Ahtisari Černomirdin. Dakle, ali tad je NATO bio uzrok tog poraza, a danas su neodgovorni srpski političari uzrok tog poraza. Dakle, oni na jednu stranu, mi na drugu stranu, dakle, iz ovog narodnog dela koji želi promjene,
I ja mislim da bi ova naša strana prevagnula, posebno što više ne mogu da plaše nikoga u Srbiji kako sa nama neko ne bi sarađivao, jer sa nama svi u svetu žele da razgovaraju. Ali ono što želim da kažem onima koji su skeptični, kad god razgovaramo sa bilo kim u svetu, uvek i na svakom mestu štitimo naše i nacionalne i državne interese i borimo se za našu zemlju, ne za nas lično i ne za našu političku stranku. Kapetane, izvolite, gospodine generale. Gospodine kapetane, štradi srpska vojska. Gospodine generale, sedika i vatre sušio pank i sukneno dela i tužno gleda preko Drine šta će sutra biti. Tog trenuta jedan stari ratnik u svoju ruku uz osmonicu pa kaže da jebe bajku. Izreće srpski opanak, neće austrijsku čizmu. Gospodine kapetane, Davidoviću, izvolite, gospodine generale, to srpska vojska nije. Ako srpska vojska ne jebe majku Stepi Stepanović i vrhovnoj komandi, to srpski vojnik nije. Posle pobjede na Ceru i Kolubari Poćorek beži u Austriju, gde mu Franja Josip naređuje da izvrši se ubistvo. On kaže, izvršit ću se ubistvo onog trenutka kad jedan austrijski general pobedi srpsku vojsku. 1915. godine u sajuzu sa Nemcima i Bugarima postavlja se najveći vojsko od svih vremena von Mackensen. Franju zvikuje da nisam znao šta su Srbi, ne bi im dao jednog Mackensena. Mackenzie 7. oktobra 15. godine osvaja Beograd i kad je vidio su ga branili 75-godišnjaci o pancima, sukrenim modelima, stari Mauser puškama, podiže spomenik u Košutjeku. Jedini spomenik do sada na svetu da je neprijatelj podigao neprijatelju. Mi imamo to, imamo dolinu Jorgovana, Šturoš prvi posadio da Jelena Anžujs kuđe u Srbiju. Zato i kaže svima, moj fater jebo mater u pišu. Večeras će moj dragi gost imati dosta toga da kaže o sebi, o svojoj stranci i uopšteno o delovanju nekada i sada na političkoj sceni. Sa nama večeras, na veliko zadovoljstvo vas, mnogih gledalaca Kopernikus televizije, lider Srpskog pokreta obnove, gospodin Vuk Drašković. Dobro večer, gospodine Draškoviću, i dobro mi došli. Dobro večer, hvala, bolje vas našu. Šta se radi kod vas u stranci i uopšte, pričat ćemo malo i o vašem privatnom životu, ili imate vremena i za privatni život, ja mislim. Posle svih onih burnih proteklih godina u diplomatiji, političkom delovanju i tako dalje. Dobro došli, još jednom izvolite, sedite. Ja ću zamoliti za džingl sklopka, večerašnja tema, nacionalni SPOJ i OJ. Ostanite u sklopku. Gospodine Drašković, da ne ponavljam, bili ste 99. za vreme bombardovanja te sude NATO alijanse, kako kažu mnogi, naravno koji su doživali te strahote u Srbiji, pošto je to za nas bilo nepoznato i izvučalo je stravično, mada su se oni igrali kao deca sa džojsticima, sa nama, sa tim pametnim bombama i tako dalje. Ali evo, činjenice, jučerašnje vesti, Onkološki institut nema više mesta da prima pacijente, naši su se u čudu i jadu, da mole pacijente da malo prikoče, da dolaze na preglede, dok ne nabave neku alternativu, ustanovu na onkologiji, radiologiji. Da li možda i to ima uticaj, pošto je sve više obolelih od tih teških bolesti, te pametne bombe, kasetne i ostale. Nemam ništa protiv što ste vi, to je vaš stav i vaš diplomatski, politički i tako dalje, što ste potpisali taj sporazum sa NATO-om za prolazak kopnenih snaga, trupa, kroz Saveznu Republiku Jugoslaviju. I recimo, molim vas, zašto nije opstao tada, čini mi se da je gospodin Milan Srpaprotić bio ambasador Savezne Republike Jugoslavije u SAD-u. Zašto je on brzo
Nećete o tome. Dobro, recite mi uopšte o ovom vašem sporazumu i kako to NATO... To bombardovanje Srbije 1999. godine je bio zločin. Do bombardovanja je došlo i bez odluke Saveta bezbednosti. Čak i da je postojala odluka Saveta bezbednosti, opet bi to bio zločin. Ubijanje ljudi je zločin sam po sebi. Ja vam međutim odgovorno kažem da sam bio šef države, nikad taj zločin ne bi bio izvršen u našoj zemlji. Ja vam kažem da je iko normalan drugi bio šef države, ne bi bilo toga zločina. Ali kažem vam, jer tada sam bio ušao u saveznu vladu da pokušam sprečiti NATO agresiju. Kako ste vas tretirali? Nebitno. Ona je, nebitno, ona je bila sprečena. Vi ste bio šef diplomatije? Jesam i bio nam je ponuđen u Rambijevu za one okolnosti sjajan. Što bi ste bili uporni, istrajni? Ja sam bio sjajan sporazum, ja sam se izborio između ostaloga, između ostalih za njega, po kojemu je Kosovo ostajalo u sastavu Srbije i ostavljala je tamo i naša vojska i policija i da ne nabrajam dalje, Milošević je odbio. Milošević je odbio. Zato što je umeđu vremenu pod pritiskom partije svoje žene i pod pritiskom Srpske radikalne stranke odredio da je naš cilj da isprovociramo NATO bombardovanje, da isprovociramo da te bombe NATO pakta nam posluže za raspirivanje antievropskih i antiameričkih osjećanja i da budu pokazali.